Da li je Slavojka promenila profesiju pošto je objavila nekoliko kolumnije? Evo, i objavila je knjigu Slavojka, postade koleginicom kolumnistkinje. Slavojka je ženski roker u Moravu. Ja sam kao Slavojka i viceva koje sam sve vremena snimao da bebe show, nastavio da pišem ono što bi Slavojka mislila, ono što ja mislim. Pa eto i knjige sa 73 priče koje su u stvari 73 kolumne. To je odgovor. Pisao bih ja verovatno i dalje, ali trenutno se bavim potpuno drugim stvarima, ali nadam se da su teme za Slavojku neiscrpne. Idite na sajt Borisa Bitetića pa ćete vidjeti koliko je svestran. Izvolite. Ja sam Ivanović Miljac, imam pitanje također za Borisa Bitetića. Koliko su komičari u privatnom životu namćari i mrgodi? Ja sam načuo svoje vremeno da je moj nekadašnji idol, pretpostavljam i tvoj Zetinka Škalja, da je on ozbiljan, da je tako mrgudan, nisam ga poznavao lično. Mislim, radili smo nešto zajedno, nisam proveo s tim uz čorbu i tako, kad se privatno biva. Dakle, nemam utisak da bih mogao da odgovorim kakvi su drugi. Ali ja, ukoliko u toku jednog dana napravim što sam svoj ili na račun mojih ćerki ili žene, jedino psa ne diram, zato što on ne može da mi uzvrati. Dakle, ako se ne nasmejem tokom dana nekoliko puta, mislim da je to propušten dan, jer je smeh jedini mogući lek u kojem možemo sami u njegovom pripravljenju da učestvujemo. Ako ne umemo da napravimo vic, čujemo ga od drugog. Smeh je lek. Ja, dakle, nisam ni namćar, ni mrgut. Dobro, hvala vam. Toliko je protrčala emisija. Radeo ćemo neki lep ti za kraj. Nica, ja samo predlažem, apelujem na srpsku državu da malo povedu računa o meni Borisu za te, kako zove, nacionalnim penzijama. A, penzijama. Trebalo bi neko da nas predloži. Ja, to smo mogu uraditi. To smo mogu uraditi. To smo mogu uraditi. To ne sve, da. Sve da se apeluje ovako. Aha, apelujte. Da može, eto, može jedan aplauz. Aplauz za to, dobro. Hvala puno. I za kraj, jel, dok je sedanje, sedićemo se i nekih ljudi koji nisu sa nama. Sedali smo se Zvonka kroz ovu pesmu i kroz Rokera s Moravu. Dok je snimaka, dok je lepih pesama, sedićemo se nekih dragih ljudi. Ja sam peo za kraj ove emisije da se setimo velikog kompozitora koji se zvao Đorđe Novković i da se setimo Vladimira Savčića Čobija i jedne lepe pesme Lola. Ko govori o nekom vremenu kada pare nisu sve bile u životu. On tako boli se. Ne verujem. Ne verujem. Ne verujem, da. Dobro, hvala za kaj, hvala vam puno. Nije ti dosta što imaš za mene i ljubav što daju mi ja. Što nije ti dosta, što nije noćaka, sebe ja nisam sam. Za nije ti dosta, samo bez tebe ne mogu živjeti ja. Jedina moja, o, ljubim te, za nije ti dosta po sve. Jedina moja, o, ljubim te, za nije ti dosta po sve. Ola, Ola, ti tada nisam milio me. Oh,
Yeah.